Već se oslanjate na tehnologiju da biste brže stigli do cilja. Sada se takođe oslonite na tehnologiju koja će vam brže ublažiti bolove. Aspirin Rapid, koji se zbog svoje mikroaktiv formule brzo i kompletno resorbuje. Provodi manje vremena u želucu i brže počinje da deluje. Aspirin Rapid, iskusite tehnologiju brzog olakšanja bola. Pre upotrebe detaljno proučite uputstvo. O indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na lek posavitujte se sa lekarom ili farmaceutom.